Emisija Šetam i pričam uživo, MNRO udruženje Koviljka Berjan je tu zajedno sa saradnikom Bobanom Mišićem iz Pčelarskog udruženja Pomoravlje. Bobane, evo jedne lepe radosti za ovde korisnike, a vidim da vas dobro poznaju. Dakle, niste ovde prvi put na ovaj način da se družite sa njima. Tako je, Nešo, dobar dan vama i gledalcima emisije Šetam i pričam. Kao što sam prošle nedelje najavio kad si bio kod nas u udruženju, kada smo donirali jednu količinu meda Gradskom centru za socijalni rad, ove godine nastavljamo tradiciju isto sa udruženjem MNRO, sa gospođom Koviljkom Berjan, i danas smo doneli jedan skroman poklon za ove naše drugare. Radi se o količini meda taman dovoljna da svako se kući vrati sa teglicom meda, tako? Da. Eto, to je jedna lepa prilika da se vidi saradnja koja već koliko traje. Ajde sad da... Pa od prošle godine smo uspostavili saradnju, prošle godine smo donirali, prvi put uspostavili saradnju i nastavljamo i dalje. Nadam se da će biti to tradicija, Bobane. To je već, obećao sam prošli put. To je samo ona kritika koja utiče da imate dovoljno meda, da učestvujete na ovakvim humanitarnim akcijama, što znači da članovi ispunjavaju svoju obavezu da, eto, po jednu teglu meda izdvoje godišnje i da vi imate ovako lepu priliku da posetite, kao što ste sada posetili udruženje MNRO. Pa ono što krasi pčelare, to je skromnost, štedljivost, tako i humanost. Znači, ovo je odlika svih članova udruženja Pčelara Pomoravlje koji su dali svoj doprinos da ovi naši drugari danas se malo zaslade. Da, i da se nikada ne gleda kakva je medna godina bila. Da li je dobra ili loša, vi ste uvek tu da na ovaj način... Naći će se. Koviljka, vidim i vama na listu zaista jedno zadovoljstvo. Šta vi kažete o ovoj saradnji? Pa ovo je jedan sladak i divan dan kad su nas posjetili prijatelji iz društva pčelara. Znači, donijeli su poklone, teglice meda za sve korisnike koji dolaze na aktivnosti. Mi ćemo se danas družiti, pričat ćemo o pčelicama, o aktivnostima našeg društva, njihovog društva. Uglavnom, bit će jedan divan i sladak dan. Normalno, korisnici nisu došli samo zbog toga. Redovan je onaj što kaže vaš radni dan ovde, a samo je sada prilika da, eto, proširite, to jest nastavite saradnju sa pčelarskim udruženjem Pomoravlje. Ne, nisu korisnici došli radi meda, jer bilo bi ih sigurno u većem broju da su došli radi meda. Ovo je normalna aktivnost udruženja koja se odrađuje u toku jednog radnog dana. Hvala vam lepo što ste me pozvali i uvek kada bude takvih nekih prilika i tiče se Pomoravlja, udruženja Pčelara Pomoravlje, a i vas da me pozovete da budem na pravom mestu. Hvala i vama na posjeti.